se nam je zadnjič iz Metalca, što je potrebno zavolimo za kumene poslovnice. Preto svima želim bi prvo da čestitam ekipi Tamiša na odličnom meču koji je pobedi. Što se tiče naše igre, mislim da smo celu utakmicu dali sve od sebe, imali smo energiju, bili smo motivisani, ali ipak na kraju pad koncentracije i oni su bacili neke važne šuteve, skokove, bacanja, što je prouzrokovalo poraz na ovoj utakmici. Mi se okrećemo treningu, imamo veoma važnu utakmicu već u subotu protiv Sloge, koji nam je direktan konkurent u borbi za opstanak. Daćemo sve od sebe da te utakmice pobedimo i posle tih utakmica naravno imamo još par utakmica koje bi morali da pobedimo. To je to, čestitam ekipi Tamiša. Dobro, došli u konferenciju za štampu posle utakmice Tamiša Metalac 95-85. S nama igrač Tamiša Nikola Vujović. Nikola, komentar posle teško izmenu i pobedi. Pravo si baš teška utakmica za nas. Metalac je ovdje došao da se bori, momci se nisu predavali, igrali su na 120%. Svojih mogućnosti ne služio ih je dosta šutu, prvom poluvremenu bili smo raspoloženi. Prvo poluvremenu smo igrali jako loše, ali smo držali to neki priključak, uspjeli smo u drugom poluvremenu da se probudimo malo da ih stisnemo u odbrani i da ih prelomimo negde u četvrtoj četvrtini. Ništa, poželio bih momcima puno sreće u nastavku sezone. Nadam se da će ostati u ligi, jer to zaslužuju i igraju momci iznad mogućnosti stvarno svakom času. Sa nama je Vlada Đokić, Vlada u mene, posljednici, Vlada. Dobro večer svima, lepo igrati u ovoj hodu u strelištu, stvarno smo dobro šutirali, slažem se i ne očekavam dobro i držali smo se, ali ipak treba mi se kvalitetna ekipa od nas, izdržali su sve neke naše nalete, imam pravo momentu pokazao bitno da su kvalitetni ekipa, bacili otvorene šute, i tu stvari ne tako otvorene. Borili smo se, želili smo, ali ipak kvalitetnije ekipa i bolje u ovom momentu u nas zaslužena pobeda. Hvala. Mi se borimo i dalje, imamo utakmice koje jednostavno moramo da pobedimo i čini ćemo sve da uradimo glavu na strani, ako uspemo da napravimo neke generacije. Onako uspjet ćemo, imali smo iskraćeni roster, ali Alibija nema, mislim da imamo malo kvalitetnih igrača i da ćemo se u narednim utakmicama borbom i većom željom ipak onako izboriti za taj uzak unike. Ja vam to želim. Imajte pitanje? Hvala vam. Sredite se svojim. Bojanović, Tede Tamiša, Boki, izvoli. Dobro, očekivam teška utakmica, često moji igrači na pobedi, često ekipi Metalca na dobroj borbi, na ovoj leti mora lepo igraju, ti stvarno izdogajaju se svojeg mogućnosti, mislim da je to najviše dostupno stvarno Vladina. I reći da je pred utakmice, mislim da je jako malo koji trener bi mogo da uradi ono sa ovom ekipom, to što radi sa njim. Pre svega su izuzetno motivisani, puni samopouzdanja. E sad, da li smo vidite takve sreće u ovih poslednjih meseci i po dana, da ovdje kogod dođe, kao da ovih odlučnih nekako motivišu ili hipnotišu, jednostavno ovaj već treće utakmice gdje na protivničkoj ekipi daju po 7-8 trojki za poluvreme. I to i kažem ponovo igrači koji stvarno nisu šuter, nije problem, to je Mali Stefanović ubaci 5 trojki, ali kada Luka Jovanović ubaci trojku, ne znam, prvu koji je šutno odmah na utakmici, ja mislim dao jednu trojku za celu ligu, da je on šutno 6-1 ovdje, prvo ovdje koji šutne ubacio, onda Radosavljević koji isto nije neki sjajan šuter, on je posle promašivao i prve dve ubacio, znate, jako to psihološi, jako negativno deluje na protivnički tim, kada kažem neki igrači rade neke stvari koje nisu jače strane. Evo onda kažem, je Ponović koji stvarno ima izuzetan kvalitet, oni sigurno su izuzetan kvalitet, čak iznad nivoa ove lige su igrali neku svoju igru i kažem, pošteno su nas namoče. E sad kažem, mi stvarno imamo dva različita psihološka aspekta su bila. Oni su ovde došli, čak i oslabljeni bez dva jako važna igrača, potpuno rasterećeni, znači pobjeda bi značila
život, s druge strane poraz im ne predstavlja nikakav problem, a s druge strane nama je utakmica bila biti nebitna. To se pre svega videlo na našoj igru u odbrani, gde su igrači bili prilično stegnuti, nekoncentrisani, nesvesni situacije na terenu koje se dešavaju, iako smo, kažem, jako malo vremena pripremiti bilo koju utakmicu za jedan trening. Mi smo imali utorak, u petak uveče trening oporavka, šutarski trening, i juče smo imali samo jedan termin u hali, znači imali smo jedan sat i po vremena da pripremimo ovu utakmicu. Jako teško za jedan trening pripremiti bilo koju utakmicu. Tako da pretpostavljam da iz tog pritiska da su se mnogi stvari pobrkale, pomešale, ali kažem, to ne smije da bude opravdanje, jednostavno od tih grešaka individualnih, bukvalno od 10 igrača koji su igrali, barem 7-8 ih je napravilo katastrofalne greške u odbrani, koje ne smije da se rješavaju ni kadetskim ekipama, kamo ni nekim ozbiljnim seniorskim ekipama. Mi smo došli u problem da gotovo 30 i nešto minuta igramo, kažemo, egalu. Gde jednostavno naš dobar napad, oni su stvarno preuzimali sve, posle da i oni nisu imali vremena pripremne utakmice, pa su se odlučili za taj, da kažemo, linija manje otpora, tako, ta neka preuzimanja, pa da pokušaju iz toga da nas natrenuju na greške. Pre sve je to pošlo u prvom polovremenu za rukom, u drugom polovremenu smo više nalazili dobre rešenje, stvarno uveli smo dosta njihovih igrača u faulu iz tih preuzimanja, jednostavno imali smo baš odbrane mis mečeve pod košem. Imali smo sreće da smo za razliku prethodnih utakmica šutirali dobro penale danas, da smo širili dobro za 3 poena, znači da su bili optimisani u napadu. Tako da smo na kraju pre svega dobrim napadom i dobrim nekim rešenjima i važnim poenima Vujovića i Radovića, pa i ovog Amerikanca Jordana drugo poluvremeno prelomili utakmicu i mislim na kraju zasluženo pobedu. Još jednom sve čestitke ekipe Vitalca, čestitke Vladi na sjajnim rezultatima ove sezone sa ovom mladom ekipom. Da se razumemo, ova ekipa je sigurno jako perspektivna. Oni su fizički sigurno daleko iznad nas. Što se kaže, predisponiraniji su od nas fizički, mogu da igraju bolje odbranu od nas, mogu više trče od nas, skaču bolje od nas, ja sad nismo bili možda za 2-3 igrača iskusniji i, da kažemo, šuterski možda kvalitetniji od njih danas. Mada su oni dali 11, a mi 9 trojke, a su oni štili 56%, a oni 37. Ali njihovi 12-7 je bilo nestvarno u prvom polovremenu, znači bilo su štirali 17-4. Tako je to. Još jedno, sve čestitke Vitalcu, čestitke mojim igračima na pobedi, nadam se da će nam biti sad bar malo lakše, jako neugodno bilo u ovoj seriji 5 poraza. Malo da i mi prodišemo, ono što se kaže, pa ćemo uvijek čestiti šta da imamo Pirot sada, pa idemo i tamo da pobedimo. Mi smo igrali sve u trpice. Nismo kalkulisali jednostavno, iako možda neki treneri kalkulišu nekim utakmicama koji žrtvuju, ja ne volim da kalkulišem, ne volim nikome da se povlačim, igrali smo protiv Mladosti, utakmicu na jednu loptu, igrali smo protiv OKK Beograd, utakmicu na jednu loptu, jel tako, to su bila dva gostovanja pred ove utakmice kući koje su nam bila važnije, ali ja sam bio ubeđen da možemo dobiti jednu i drugu utakmicu, nažalost nismo imali sreće, tako da mi ćemo uvijek imati svaku utakmicu na pobedu, kako god da igramo, pa dok stignemo. Eto, toliko.